sezoni za BK Medvedovičku banju na Isu. Završena je pobedom gostujuće ekipe u sportskom centru Šumadija. U Aranđelovcu 24-29, po vreme 11-16. Čućemo neke od aktera večerašnjeg meča, Aleksandra Stamenić. Kako ste videli meč protiv Isi? Ja bih čestitala na Isi na pobedi, na osvojenom trećem mestu. Što se tiče nas, završili smo kao četvrti, možda smo mogli to bolje, ali... Planujem za budućnost? Vidjet ćemo. Hvala. I možeš mi. Priđenje. Ćao. Trener jednog i drugog tima, Ljubomir Obradović, kako ste zadovoljni večerašnjim mečem i sezonom uopšte? Prva stvar, sam zadovoljan što se niko nije povredio, što je završeno to. Zahvaljujem se Bekamentu na feri korektnosti i zaslužena pobeda na Isu. Vaši planovi možda? Ne znaju se plane. Hvala. Zdravić je država. Ne zavisi od nas. Čućemo Sašu Boškovića, kako ste zadovoljni večerašnjim mečom i uopšte sezonom koji za nas? Pa dobro. Zaslužena pobeda na Ise. Opet na ovoj našoj utakmici mi dosta tehničkih grešaka, ali dobro, ponovno smo pustili igračice da igraju koje manje igraju. Da vidimo ko može da odigra tu u sledeću sezonu. Što se tiče sezone, ajde, kažem, naš cilj je bio možda malo da idemo i na vrh, ali s obzirom da smo ostali u startu bez 3-4 igračice, onda je to bio veliki problem, a onda smo pokušali da se izvučemo i dobro, napravili smo ono što smo želeli, to je da uđemo u play-off. Odigrali smo to sa Naisom sada ovo za treće mesto i ovo što je Ljubo rekao, da je najvažnije da se večeras niko nije povredio i to je to. Hvala. Hvala vam.